Dobro večer, Miksi. Dobro večer. Evo, zaštitao se portala pink.rs. Sreli smo Miksi pre početka emisije Zadruga Narod pita. Jesi spremna za gostovanje? Kao što vidite, spremam se. Spremaš se. Miksi, ti si poznata po tome, između ostalog, po svom pevanju i da znaš skoro svaku pesmu domaću, pa smo mislili da te stavimo na jedan test. Rubrika će se zvati Miksi Jukebox. Možete da me stavite na test. Ja sam uvek raspoložena da me stavite na test. Dobro, Miksi. Za testiranje. Samo trenutno za alkotest nisam raspoložena, ali nadam se da će momci u plavom da me zaobiđu. Znači, evo, već su krenule reference na pesme. Evo, ako ja ću da ti kažem jedan stih pesme, a ti treba da nastaviš pesmu ako hoćeš i da zapevaš. Naravno, raspoložena sam. E pa, za početak, ajde jedno malo lakše. Hajde da se malo foliramo. Sek Aleksić. Hajde da se malo foliramo, znamo se iz grada, zar ne? A na tebi prada, baš sve, pravim se da padam na to. Puštam te da misliš da si uspeo. Jer takve kao što si ti i ja provalim za dan. Pod kožu da ti uđem, mogu čim te pogledam. Svi tvoji milioni bi mogli biti moji. Da želim to u crno bih te zavila. Ni osjetio ne bi i tako dalje. Pod kožu da ti uđem, sve bi mi dao, ništa ne bih tražila. Bravo, Miksi. Idemo sledeći stih. Pismo glava kako kome. Igračka sam oća. Pismo glava kako kome. Svako radi to što zna. Ovo sećanje na tebe. Moje je ovo sveta. A ja sam omiljena. Igračka sam oće sa mnom. Svako tad radi šta hoće. A kad probaju iz srca da uzmu te. Moj krevet, moj... A kad probaju iz srca da uzmu te, moje telo, moji kavez je. Bravo, bravo, bravo. Idemo dalje sada malo. Ako na delu budeš uhvaćen, bit će ti prvi, a i zadnji put. Znaš koja je to pesma? Ako na delu budeš uhvaćen, ne mogu i neću. Ako na delu budeš uhvaćen... Bit će ti prvi, a i zadnji put. Jo, može malo pomoći, pošto ima više... Sana. Čana, stigla mi je poruka, anonimno sa njenih usana, piješ vino. Bravo. Itd. Vrata sam otvorila. Dara Bobamara Zidovi, vrata sam otvorila, tamo te je ona ljubila, stajala sam gledala, pevala je tuga, nisi se ni pokrio, samo si mi hladno rekao, s mesta odlazi, kome to pretiš, pazi, ovi zidovi duše imaju više nego ti. I onda soba stidi se i ona kaje se, a tebe zar ne baš briga. Sad je jedna pevačica koju si izvadila na Zadrugoviziji, kaže, pored njega nisam sela, a da mi se ne zgadi. Ljubav, Mina Kostić. Ljubav, nikad više nije u šali, laže one što se hvali, da će da me prevari. Ljubav, on je samo, malo si teže spava, stomak više ne vari. Sama gradom šetam, sama sebi smetam, nikad kraje zabavi. Oko mene druge, umiru od tuge, šta to radiš ljubavi? Ako misliš lako da podneseš to, da smo samo noća zajedno, i da sutra kad poželiš me ravnopravno s drugim deliš me, i da spavam i kad ne spavam, ako možeš da podneseš to, smatri da smo od sad zajedno. Bravo, i ajde sad da imam pola stiha, u srce da ti... U srce da ti pucam, mogu to da izrecitujem? Možeš. U srce da ti pucam neću, ali jedno sigurno znam. Za par meseci tražit ćeš metak da to učiniš sam. Hvala ti, Miksi, mislim da će fanovi biti oduševljeni što si svaku pesmu pozdravio. Nema na čemu, veliki pozdrav za sve čitaoce Pink RS-a, ljubi vas i voli Miksi.